Sad. Sirće. Šta? Sirće. Ništa. Sirće. To je smiješno. Si... Sirće. Cista. Blizu si blizu. Sirće. Čitaj sa usana. Sultan. Sutra. Sultan. Super. Sultan. Sultan. Pa probaj. Sutlijaš. Evo, blizu. Nije šali. Aba, sultan bolan. Opet nisam čuo, skinuo sam sluške, nisam čuo. Ništa ne vidim. Sad radi slušalice, šta se približavate na svoj? Turska je serija, sultan. Veličanstveni. Pa ja. Turska je serija. Da, da. Probajte. Jao Bože, jao Bože. Ajmo sljedeće reći. Haubica. A, haubica. Bravo! Ja ti radi to? Radi. Idem. Radi. Pogrebnik. Pogrebni. Bravo, bravo, pogrebnik. Kuplung. Samo sekund, sad će tiše. Sad će mirniji deo. Možete, ne možete dereš. Kuplung. U šta? Kuplung. U. Plung. Bu. Kuplung. U bun. Kuplung. U buli. U buli. Strašno. Kuplung. U bundi. U bundi. U bundi. U bundi. Feminizirano. Frapirao sam se. I ja. Feminizirano. Feminizirano. Yeah, ali dobro, ne da ima foru. Ajmo, još jedna reč i kraj. Još jedna reč. Ajmo, pa dobro smo, izvini. So far, so good. Šta bi mogli sad? Kratkovid. Kratkovid. Pa nemaš, nema ruku, čekaj, ne. A, nema. samo usta. Kratkovid. Jednovid. Da, nova reč. Nova reč u rečniku. Jednovid. Kratko. Čovjek s jednim okom. Jednovid. Jednovid koristi jednogled. Ili u operu. Slušaj. Pa jednovid, bra. Jednovid. Kratkovid. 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 Gostine. Nema, vi ste pauzi, kraj.